Grad Pirot, kako je i ranije, kako smo i ranije čuli, ima odličnu saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Kapitalni projekti za grad realizovani su u minulih par godina. O ovoj saradnji razgovaram u narednim minutima sa pomoćnicom gradonačelnika Milicom Golubović. Dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro, hvala vama. Koliko je do sada uloženo sredstava kada govorimo o ovoj saradnji grada sa Kancelarijom? Sada je uloženo od strane Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije 280 miliona u infrastrukturu grada Pirota. To je zaista jedna odlična saradnja. Dugi niz godina sarađujemo uspešno sa ovom kancelarijom. Ono prvo što sledi jeste nastavak radova na uređenju kanala Rogozi. To je samo jedan od projekata koji realizujete u saradnji sa kancelarijom. Kada počinju radovi? Tako je, prošle nedelje smo potpisali ugovor sa izvođačem radova, Erozija vodoprivredno društvo iz Niša. Očekujemo početak radova u toku ove nedelje, tako da je to nastavak i ovog projekta, tačnije druga faza uređenja kanala Rogoz. Ali će se raditi i dalje posle ove druge faze? Tako, u toku je projektovanje treće i četvrte faze, tako da se nadamo nastavku i realizacije ovog projekta. Da. E sada, u nekoliko oblasti se realizuju projekti u saradnji sa kancelarijom, jedna od tih oblasti je obrazovanje, time je nekako i počela ova saradnja. Tri zgrade, tri škole, škola 8. septembar, škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost i škole Sveti Sava do sada su potpuno rekonstruisane, sledi nastavak rekonstrukcije u dve škole, pre svega 8. septembar i Mladost, dokle se stiglo sa tim poslovima? Tako je, godinama unazad smo, da kažem, uspješno realizovali projekte najviše u oblasti obrazovanja, tako da imamo potpuno rekonstruisanu školu Sveti Sava. Nastavljamo sa radovima, to je naš plan, dakle, projektujemo izvestan period za osnovnu školu 8. septembar, Mladost i kapitalne investicije, po meni najviše gimnazija, s obzirom da najviše ulaganje tamo neophodno. Prošle nedelje smo poslali poslednju korigovanu verziju projekta gimnazije, procenjena vrednost je 225 miliona dinara. Naravno, vidjet ćemo da li će nam kancelarija usvojiti sve sugestije koje su nam oni i poslali. Dakle, projektovano je po njihovim sugestijama. Takođe i druga faza 8. septembra, gde uskoro planiramo i novu javnu nabavku, kao i projekat Mladost, s obzirom da tamo planiramo izgradnju kompletno nove fiskulturne sale. E, to je što se tiče ovog segmenta obrazovanja, a još jedan kapitalni projekat za grad jeste rekonstrukcija zgrade opšte bolnice Pirot. Ova zgrada izgrađena je sredstvima samodoprinosa građana tokom 83. i 84. godine i sada joj sledi potpuna rekonstrukcija. Prva faza, koliko je ranije najavljivano, bit će taj spoljašnji deo. Dokle se sa time stiglo i kada može da se očekuje početak realizacije ovog projekta? Zapravo on već traje, ali ja te da kažem, početak radova. Dakle, zaključkom vlade sva investitorska prava projektovanja, dakle ulaganja u bolnicu su prebačena na grad Pirot i na taj način mi imamo zakonskog osnova da uopšte radimo projektnu dokumentaciju za opštu bolnicu Pirot. Prva faza već izvesno vreme se radi projektovanja, kao što ste rekli, u pitanju je omotač, dakle zamena spoljne stolarije, krovnog omotača, uopšte izolacije objekta. Tako da nadam se da ćemo do kraja godine već imati potvrdu i raspisanu javnu nabavku za ovu fazu. Posle toga nas čeka zahtevna projektna dokumentacija za drugu fazu bolnice koja podrazumeva unutrašnjost bolnice, a s obzirom na namenu tog objekta i na pacijente koje su tamo, bit će malo zahtevniji nego za škole jer ćemo morati raditi u fazama. E sada, nekoliko oblasti, ja to pominjem još jednom, imate li neke planove, ajde, nešto što možemo sada već da najavimo da će biti takođe u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, a da se opet razlikuje od svih ovih projekata koji su bili do sada? Ja se nadam da ćemo imati projekte i što se tiče vodovode i kanalizacije. Imali smo razgovor sa kancelarijom da radimo projekat kanalizacije Berilovac, pa se nadam da ćemo u narednim mesecima ići u tom pravcu. Hvala mnogo na ovim informacijama i pričat ćemo još o ovoj saradnji. Hvala vama.